Dragi moji, stavila sam 4 jaja. Evo sada prosejem malo bez glutenskog brašna. Evo, samo malo da prosejem. Baš sam dobro prosejala. Vazdušasto je, više je vazdušasto kad se proseje, verujte mi. Dodat ću i mleka, jednu šolju. Evo ovako. Pozdrav, evo ovi zovu iz Nemačke, dolaze. Bezglutenske palačinke pravimo, da. Evo, mleka i dodat ćemo kisele vode i gotove palačinkice od bezglutenskog brašna. Evo. Dodala sam malo soli, evo može još malo. Kad sam utila jaja, dodala sam malo kroz prste soli. Mogu da izrendam, ne znam da li će hteti, ali ajde. Mogu da izrendam, hoću i to da uradim, da izrendam koricu od limuna. Ne stavljam ni sodu, bikarbonu, ni prašak za pecivo, ništa. To je to. To je to, mogu da dodam malo ulja, ne malo, nego da dodam ulja, da se ne bi lepilo i završeno testo za palačinke. Eto, završeno je testo za palačinke. Možda je malo gušće, ali nećemo, to ćemo sad ovako još malo da... I gotovo. Sad ćemo da zagrejemo tigančić i pečemo palačinke. Volim vas, druga tura će biti naknadno snimljena. Važi. Volim vas, vaša baka. Može za proste stvari, lepe, brzo se nađe vremena. Eto. Iskreno da vam kažem. Eto. Tako treba da se tegli. Eto. To je to. Ljubim vas. Odmah idemo na pečenje. Evo vidite kako je to fina smesa za divne palačinke. Voli vas vaša baka. Volite se, ćao!